Ja se uvek mnogo radujem dolasku u Pirot, jer taj prethodni projekat koji smo radili kroz obuku masaže mi je pokazao koliko su ovde pre svega divni ljudi i koliko smo mi uživali radeći zajedno. Tako da, nažalost, ovi momenti kada živimo u doba korone su nam naložili neke nove načine predavanja, tako da smo dosta toga radili online. I jedva smo čekali da ponovo dođemo i upravo ti susreti naši ovde su pokazali koliko mi u stvari volimo i poštujemo jedni druge i pre svega to što prenosimo njima kao znanje nestvarno lepo je primljeno i prihvaćeno i obzirom da smo izabrali pokrete koji su prijemčivi, koji jako brzo mogu da se nauče i nekako prirodno teku, tako su žene zaista i devojke jako brzo usvajale pokrete i kroz tu online obuku, što iskreno da vam kažem, na početku mi nismo ni znali baš kako će da izgleda. Međutim, ovaj naš susret danas ovde pokazuje koliko su one radile i naravno same kod kuće. Mi smo kroz celu tu obuku radili dosta i o preparatima koje one mogu same da pripreme u kućnim uslovima. Dobile su i pakete koje smo im mi poslali sa nekim bazama, shea butterom, kakao butterom, uljima i tako dalje, eteričnim uljima. I onda smo se u stvari igrale mnogo toga. A ovo sada pokazuje u stvari koliko vredi sve to što smo uradili. Čuli ste malo Katarinu malo pre. Ja mislim da recimo takva deca, takve devojke su naša budućnost. I beskreno se radujem što smo bili u prilici da zajedno učestvujemo u njihovom razvoju.